Profesor Duško Ilić, u ovom ambijentu kao riba u vodi, u prirodi smo. Tako je, seosko dete. Seosko dete, naravno, neophodno je da... A znate da nisam mislila na to samo? Mislila sam na uopšte to životno opredeljenje, da nekako živite u skladu sa prirodom, pa i ljudskom, jel? Ne samo ovom gde čovjek egzistira. Vi ste naučnik na polju estetike i zdravlja, ili zdravlja i estetike. I moram da kažem da ovaj format u kome nas gledaoci danas gledaju u jednom lepom beogradskom okruženju, praktično jeste revolucionaran baš zbog toga što ste vi predvideti nepredvidivo izveli iz sfere misticizma i ubacili ste to u praksu. I nekako došli smo do suštine da u ovoj današnjoj eri diktata lepote, estetika radi estetike, jel, kako to možemo da nazovemo nekom srednjevekovnom metaforom, vi ste zapravo došli do toga da govorimo o suštini koja kaže zdravljem do privlačnosti. I meni se dopada taj pristup. Verujem da su ljudi počeli da vam veruju i da nekako shvataju zapravo o čemu vi to govorite kada govorite o pomeranju nekih vrednosti u našem životu. Ali zašto i dalje svi želimo da se stvari dese preko noći? Kako se sa tim borite? A ipak ste naučnik, ne može preko noći. Pa čujte, ipak kada je želja prevelika, ona često nadvlada mnoge detalje i naprosto zaboravimo na proceduru kako se do bilo kojih efekata u životima ljudi uopšte i dolazi. S jedne strane oni mogu biti vezani za završavanje fakulteta, završavanje nekih škola i tome slično. Bilo kakva takva sređena kognitivna radnja traži mnogo toga za uzvrat, jednu urednu sistematsko tretiranje samoga sebe. Pa u tom smislu i u fizičkom, kad je u pitanju fizički status ljudi, oni požele preko noće da im se to dogodi, a uzgred požele i da beskrajno zgodni kvalitetnog izgleda izgledaju odmah začas. A zapravo, mogao bih reći da u samoj Profex Akademiji, kao nekom ko na jedan vrlo jasan i kvalitetan način proklamuje zdravlje pre svega, mi se u startu ne bavimo estetikom, dođemo i do tog nivoa, nego se bavimo urednošću telesnog sastava. Meni se mnogo sviđa, izvinite što vas prekidam, ta vaša sintagma telesna urednost. Toliko toga je smešteno zapravo u toj koncepciji, od zdravlja do načina razmišljanja, što se na kraju i očituje na našem izgledu. Između ostalog, ali ono što je za nas jako važno jeste da upravo velike mase ljudi, poštujući neke načela, pravila i principe koji podrazumevaju fizičko vežbanje i metode fizičkog vežbanja kao i nutriciju sa druge strane, budu toliko standardni i toliko poslušni da nijednog trenutka ne dođu u situaciju da sami iz svoje volje opet odu u neki ćor sokak. Pa u tom smislu, doći u situaciju pričati o telesnoj urednosti, ona s jedne strane se odnosi na geometriju zglobova, doći samo u situaciju videti veliku količinu dece koje imaju, nažalost, najvećem broju slučajeva valgus poziciju skočnih zglobova i kolena, koje žene koje, bez obzira na veliku želju da opstanu sa nekim vrlo stabilnim izgledom čašica, one imaju čitav niz nekih jastučića i blagu ili naglašenu X poziciju nogu, takav jedan ambijent vrlo je neprimeren i često ljudi nisu kadri da u svemu tome pomognu sami sebi i obraćaju nam se u tom smeru. Dok s druge strane, mnoge sportistkinje koje praktično imaju problem završavajući svoju sportsku praksu kao plejovi u košarci, nažalost imaju veliko povećanje zbog oblika angažovanja u tom sportu, povećanje karlice, pozicije karlice, odbojkašice koje takođe imaju velike probleme sa nagetošću karlice. Sve su to neke, da kažemo, neregularne pozicije u odnosu na same donje ekstremitete i doći u situaciju da te iste osobe, ako se ne tretiraju u daljem vremenskom periodu, dobiju međuvremenu diskus herniju, dobiju neku, ajde da kažemo, lošiju vaskularizaciju jednog od kukova, baš zbog takve pozicije karlice. Često se događa čak i onaj drugi deo priče, a to je da dođe do nekroze kuka, pa čak i potrebe da se isti zameni. Vi praktično imate čitav niz detalja na morfološkom planu kod ljudi gde geometrija telesna u velikoj meri napravi problem. Ja sam davnih dana bio
kao trener mnogih tenisera, prevashodno Nenada Zimonjića u Bradentonu kod Nika Bolitjerija i vremenski period koji sam provodio tamo, išao je u tom smeru da videvši ondašnju gospođicu Mariju Šarapovu kako ima jedan asteničan grudni koš koji za uzvrat jedan vremenski period je i funkcionisao, to su jako dugi ekstremiteti, ali nažalost sve asteničnije i spuštenija ramena. Šta je to značilo za njenu karijeru? Za njenu karijeru je značilo da je imala dve godine i kusur pauze od tenisa u najvećoj sportskoj formi, a samo zato što je geometrija krova, zgloba ramena u jednom trenutku opredelila je da zapravo ne može adekvatno da izvodi, nema slobodu pokreta. E sad izvinite, šta je ono što meni jako privlačno u ovoj priči? Dakle, vi praktično fizički, matematički možete da izračunate, zato se mi pojavljujemo pod tim imenom predvideti nepredvidivo. Dakle, to što ste vi pročitali kod Marije Šarapove kad ste je videli, neko nije pročitao u njenom timu ranije. Možda je moglo da se to spreči, da se ranije reaguje, da se preduzme nešto u tom izgradnji tela, jel tako se tako vi to kažete, i da dođemo do jedne bolje rezultatske i profesionalne pozicije. Upravo se o tome radi oblast kojom se ja bavim sa kolegom Vladimirom Mrdakovićem, koji je u velikoj meri dopren ovom serijalu emisija, je upravo biomehanika i motorna kontrola, dakle kako na egzaktne nauke, matematiku i fiziku primeniti u velikoj meri združenom sa medicinom na adekvatno kretanje čoveka, a s druge strane na adekvatnu telesnu strukturu koja može da odgovori tim kretnjama. I u tom smislu nema nas puno, čak bih rekao u svetu, koji se na jedan egzaktan i kvalitetan način u tom smeru bavimo. I to nam je i dalo za pravo da baveći se time koliko ljudi mogu efikasno da se kreću i na koji način mogu da uspevaju da naprave dovoljno ekonomično kretanje. Nažalost, kada se vratimo nešto malo nazad u ovaj domen pomenute estetike, nažalost i dalje je dominacija neestetike. Verovatno je zato ta puka želja toliko velika. Neka unitarnost se javila u ljudskoj potrebi koja nema mnogo veze sa zdravljem, ali ako smijem da se ne doveđe, ne znam baš koliko je to, dakle, direktno jedno u vezi sa drugim, ali možda i jeste, da priča o specifičnoj građi pojedinih grupa, što sigurno ima određene, da kažem, i efekte na taj psihosocijalni razvoj, dakle, okruženje jednog čoveka. Imamo bodybuildere koji su vrlo specifični, imaju specifičnu građu koja je ne samo sportska, možda i na neki način nadomešćuje socijalni moment. Imamo jako anoreksičnih mladih devojaka u svetu, što je isto posljedica jednog modnog trenda koja kasnije prelazi u bolest. Imamo specifične izglede vaterpolista, dakle njihovih, jel, kako se formira to telo i šta se sa njim kasnije dešava. Dakle, vi kao stručnjak ste suočeni ne sa čovekom kao sa čovekom, već praktično sa jedinstvenim eksperimentom prirode kod svakog od nas. Apsolutno. Znate, jedno je da ljudi, eto, baš zbog toga što nisu kadri da posle neke izračunate finalne visine koju će posjedovati na bilo koji drugi način nadomeste svoje telo, nego ne mogavši više u visinu, što se kaže, pa bar onda u širinu. To čine naprosto zbog toga da bi doveli sebe u neku ravan nekog samozadovoljenja, neke svoje unutarnosti. Ali mislim da nadgradnje u tom smislu su daleko više i da im treba dati baš ovakav jedan ambijent u kome se mi nalazimo. Samo zato što populacija koju ste sada pomenuli, čak i sportska vaterpolo populacija koja boravi u hladnoj vodi 26-27 stepeni. Da, oni imaju specifična tela. Moraju da imaju za uzvrata reaktivno tkivo i to tako što im se isprodukovalo potkožno mnogo veće debelo krzno masnog tkiva. Vi praktično imate jednu drugu, nažalost, populaciju ljudi koja pati za stabilnošću, a pripada zapravo dugotrajno, baš takve su body konstitucije, pogotovo žena, onda i muškaraca, koji su praktično hušigoidni, takozvani tipovi ljudi koji dobijaju veliku masnoću u abdomenu. Jednom kad je dobiju i kad ona žargonski rečeno ostane jedan duži vremenski period i kada nadomeste tu veličinu, mi to kažemo pojas za spasavanje, praktično u narednom vremenskom periodu nadbubrežna žlezda se sve vreme buni, produkuje preteranu količinu kortizola i vi praktično dolazite u jedan začarani krug. S jedne strane ne možete ni po tačkom razno, čak ni dijetama, ni jednim minimalnim količinama fizičke aktivnosti da
umanjite tu masnoću, a s druge strane ista sve više je podstaknuta ružnom produkcijom kortizola da se uvećava i ljudi se u jednom trenutku nalaze u jednom beskrajnom čudu šta im se događa. Vi ste rekli čak, jednom sam slušala to androgeno menjanje organizma ka jedno muškobanjastosti, jeste, kako da to nazovem. Jeste tako i to baš pripada ovim koje smo malo prepomenuli, koje imaju tu žargonski rečeno burastu građu, nažalost, tako mora da se pomene. U jednom trenutku to može vrlo kvalitetno da se reši, a opet s druge strane, policističnost vezana je za najvećem broju slučajeva one koje imaju tu kruškastu građu većim delom i praktično i oni posle jednog vremenskog perioda prestaju da produkuju klasičnu formu i domen jasne količine ženskih hormona, već polako one oskudevaju, u tome počinje dominacija obrnutih hormona muških i vi praktično dolazite u jednu onako situaciju koja vas ponovo čini nesigurnim i ne biste ni da pomislite na lepotu, samo je važno da po nekom osnovu dođete do nekog spasenja. Pa na tu temu vrlo je važno da postoje jasne metode kojima se postiže apsolutno umanjenje masti, iz prostog razloga jer, nažalost, te žene nisu samo podstaknute velikom količinom uvećanja masnoćama, već, nažalost, imaju veliku količinu neraskodovanih tečnosti. Jednim delom ona dolazi zbog toga što jako puno momenata somatizuju, pate, i onda im se razni limfoedematozni procesi događaju dodatni u telu, veća oticanja, dodatno bubrenje tkiva i vi praktično dolazite u situaciju da imate jednu osobu koja morate po nekoliko aspekata, baš tako kako ste rekli, da istretirate, dodatno im kvalitetnu sliku napravite šta ih sve čeka, kombinacija, kako će biti menjani i kako će morati da se naoružaju strpljivošću da bi došli na jedan onako, da u jednu ravan koja kako budu prepoznali prve efekte, vrlo jasno ćemo moći da im artikulišemo šta su im naredni u nizu efekti, sve dok ne dođu do onoga što se zove visoka prelepa fizionomija, baš tako kao vi. Hvala vam mnogo. Znate često o čemu razmišljam? Za vas kažu da ste strog profesor. Za ovo kratko vreme koliko smo se sretali, razgovarali o ovoj emisiji, o svemu što radite, moram da priznam da ste jako dosledni i da sam na neki način shvatila da čovjek zapravo menjanjem navika menja svoj život. Da ključ u tome što vi radite leži u tome da ljudi shvate da mogu da u svoj život uvedu neke druge navike koje su zdrave. Apsolutno, u tom smislu mi smo, da bi stvari bile dovoljno jasne, a opet se tiču svih preduslova da se u jednom trenutku dođe na lepu fizionomiju, telesnu i kvalitetnu i čvrstu, praktično uveli jedan test koji se odnosi isključivo na kvalitet tehnike hodanja. Ako nemate kvalitet tehnike hodanja, vi dolazite u situaciju da imate čitav niz nekih raznih problema od tibijalnog sindroma sa prednje strane pokosnice kada zaboli, ona uglavnom dolazi zbog toga što nije kvalitetno hodanje. S druge strane, razne druge takozvane enteze i zatezanja tkiva od ligamentoznog do mišićnog aparata, sve to u jednom trenutku može biti očišćeno čak kvalitetnim tehnikama hoda. S druge strane, doći u situaciju imati lep odnos, to se uvek začas izmeri, treba vam minut na jednoj sjajnoj spravi za jedan indirektni skener koji vrlo moćno meri razne karakteristike i odnose između tkiva, a to je suva mišićna masa naspram svih ostalih tečnosti, različito raspoređen. Možemo po segmentima da vidimo gde i na koji način i da li je negde narušen odnos, iako on jeste, praktično vrlo ga selektivno menjamo. Dobro, ili hoćete vi nas sada da povedete do te vaše sprave u Profex, da možda vidimo i da tamo na licu mesta popričamo i o tim ljudima, pomislila sam sada da dogovorite o navikama da ima i onih koji s vremena na vreme tako odu teretanu, pa izađu sa drugarima na fudbal, pa ima i onih koji odu na zajednički pilatesa da to nekako nije u sklopu njihovih navika. Da malo pričamo o tome koliko nekad u nameri da brzo uradimo dobro, zapravo uradimo loše.
Svakako, baš se o tome radi, bez obzira što čovek sebi u najvećem broju slučajeva želi dobro po osnovu mogućnosti da svakodnevno nekako napreduje. Najveći broj, da kažemo, i naših klijenata, kao i onih koji nam se obraćaju za savete, ide baš u tom smeru da postoji neka kategorija beznadežnosti i nekog elementa koji nikako da reše. Naprosto za sve je neophodna škola, i to vrlo suptilna i senzitivna, pa na tu temu vrlo rado bi vas poveli u Profex da praktično neke momente vidite na licu mesta, a s druge strane da možemo i dalje da pričamo onom što se zove nikako činiti stvari kratkotrajnim kad je u pitanju vežbanje, ili ako je to već tako, mogu čitav niz nekih pratećih elemenata biti aktualna da nam zapravo nijednog trenutka ne dođe do urušavanja telesnog sastava. I rekreativci, obični ljudi, da tako kažemo, ovde u Profexu stvarno izgledaju kao vrhunski profesionalci, makar je na oko običnog gledaoca, kakav sam ja, ta struktura tela zapravo izgleda vrlo visoko podignuta na tom pijedestalu vrednosti koje mi ljudi vrednujemo, a vi do njih dolazite. I lako ćemo mi sa profesionalcima, već tamo u onom prirodnom okruženju pričali smo o tome da mogu problem da nam predstavljaju oni koji retko vežbaju, koji ponekad u toku godine nađu vremena za poneku fizičku aktivnost, pa onda malo preteraju. Zašto je to i koliko može biti štetno vežbati neredovno? Pa čujte, neke enormne štete nema, ali ona sporadično i može biti aktualna shodno baš tim body kompozicijama koji baš pojedinci pripadaju. I u Profexu je vrlo aktuelno da kada neko dođe, on kaže ja sam vežbala, ne znam, 3 puta po 1 sat ili povremeno vežbala sam ceo proletni period, čak i letni, a praktično posle toga jedan duži vremenski period tokom jesene i zime ne. Takav jedan ambijent u kome se sve vreme daju telu razni inputi, razne senzacije kvalitetne, a onda posle toga ih lišite tog istog, praktično čitav niz nekih stresova pravi za telo. S tim u vezi, kod nas dolaze na našu žalost i žalost uopšte populacije u Srbiji puno ljudi koji imaju čitav niz nekih metaboličkih sindroma, od insulinske rezistencije koja ni manje ni više je propraćena velikom gojaznošću i nemogućnosti, dakle, da se regularno i korektno koristi glukoza u krvi, vi praktično dolazite u situaciju da imate ponajviše takve koje u jednom trenutku imaju arbitralne jedinice u milimolima po litru do 7,2 šećere i naravno to je već jedna granica posle koje ako se povećaju arbitralne jedinice to ide u nekom ružnom smeru. Međutim, uvijek je to u najvećem broju slučajeva podstaknuto, evo baš konkretno imamo jedan primjer gospodina koji je imao preko 165 kg, njegov krvni pritisak je bio 170 sa 90 i naravno sve vreme čitam je niz on propratnih detalja u tom delu, imao trigliceride u arbitralnim jedinicama preko 5. Drugim rečima, jedno neuredno stanje, a sporadično je vežbao i praktično kada smo već ga uveli u jedan kontinuirani nivo rada, on je mogao da prepozna šta je to dobro kontinuirano vežbanje, jer praktično s jedne strane biti dovoljno sposoban da se telo u dovoljnoj meri adaptira na uslove treniranja, srce je prvo koje se adaptira. Morate stvoriti uslove nekog u elementarnom nivou sportskog srca, koje dakle, ima dovoljno uvećane šupljine, pa da iste te šupljine budu s druge strane ispraćene zadebljanošću srčanog mišića. Sve to bi bilo lepo, korektno, ispraćeno da vas neko adekvatno vodi, a ne da dođete u situaciju da radite ispod praga te aktivnosti. To je vrlo važno. To sportsko srce koje pominjete, ono ume da pravi probleme profesionalnim sportistima, jel, kad se završi karijera, o tome ćemo posle. Da se vratimo još malo ovom segmentu. Ja imam mnogo prijateljica koje takođe, kao i svi mi, žive pod tim diktatom lepote i estetike. Dakle, svi nekako treba da izgledamo po ukusu u najmanju ruku društvenih mreža. I hajde da kažem da mnogo vremena provode recimo u teretanama, ne tako redovno, ne tako često, ali mesečno se to događa pa se pravi mala pauza, ali one stvarno ne uspevaju da
se reše kilograma, ne uspevaju da dobiju oblik, recimo, koji ja ovde vidim kod vaših klijenata, ako mogu tako da ih nazovem. Zašto se to događa tako da... Pa čujte, jedan od prvih momenata se, nažalost, događa kod žena da vrlo često koriste samo anaerobne vežbe. Dakle, vežbe koje se izvode u parteru, a ponajčešće na spravama. Doći u situaciju izvoditi vežbovne procedure posle kojih slede pauze od 2 do 3 minuta, pa opet ponavljanje te iste vežbovne procedure može vam unaprediti u nekoj minimalnoj meri tonus mišićni. A onaj deo koji podrazumeva da vi onako u kompletu umanjite u velikoj meri masnoće koje vam se ponajviše nalaze u zoni abdomena kao te opasne masnoće, a onda u zoni svih ekstremiteta, je nešto što je iz naše prakse vrlo često propraćeno, baš a shodno ovim primerima vaših prijateljica, da praktično nikako ne mogu da reše ruke, odnosno primjera radi, kaže, vise mi ruke, imam puno problema na tu temu, da mi ceo deo nadlakta ima puno mekog tkiva i tako dalje. Dok s druge strane sve vreme baš vežbaju abdomen, stomak, i to kroz neku uobičajenu formu ili podizanja trupa ili odizanja nogu ili čak pravljenja nekih kategorija rotacija, ali ono što je vrlo važno jeste združivanje različitih vrsta tretmana nad abdomenom. Primera radi, kada vam se mišići abdomena u jednom trenutku zamore, što inače nije fakat, vi morate ih na neki drugi način tretirati, a da sve vreme baš iz te regije dođete u situaciju da izgubite veliku količinu masnoća i da u jednom trenutku onaj, šalimo se, 8-pack ili 6-pack, tih 6 pločica, budu dominantno izražene. Mogu vam reći da takav jedan ambijent mora biti vrhunski iskombinovan sa tehnikama hodanja, koji u velikoj meri podražavaju gubitak masti, u velikoj meri jako moćnu razmenu gasova, dakle, drugim rečima, stvaranje uslova za vrhunskim tehničkim respiracijama ili tehnikama disanja, pa onda iste kombinovati sa zahtevnim vežbama za abdomen, ali u onom smislu da klinički kičmeni stub nijednog trenutka ne dođe u situaciju da ima bilo kakvu patnju. Jer često se događa, ljudima inače jako su inertni na rad abdominalnih mišića, a onog trenutka kada započnu da iste izvode, ako je to tretiranje sporadično, čisto da znate, dakle, posle tog te aktivnosti nema, na primjer, dugotrajnog rastrčavanja, ishodavanja, koje će dodatno unaprediti umanjenje telesnih masti sa te regije koja je radila, vi praktično ostavljate mišić samo u nekoj zoni dobre, velike napregnutosti, posle koje u najvećem broju slučajeva ljudi za energente traže šećere. Zato što su to intenziteti prilično submaksimalni, da ne kažem maksimalni, u najvećem broju slučajeva, i za uzvrat čovek da bi sebi nadomestio neku prirodnu ravnotežu, on se nadoknađuje šećerima. Pa evo jednog od razloga zašto, eto, pojedine prijateljice, nemaju taj, da kažemo, uslov da se uravnoteže sa nekom drugom hranom koja ne pripada ugljenim hidratima u velikoj meri, a rekao sam već, intenzitet fizičke aktivnosti uvek se u dobroj meri na početku mora pokriti ugljenim hidratima, pa onda ako je već to tako, da oni, bolje bi bilo da oni budu, primjer radi, voćnog karaktera, ali ne u klasičnoj formi, nego čitav niz kombinacija voća. A dok s druge strane, vrlo je važno, znači, da u celoj toj priči, kada već neko ima sporadičnost u fizičkoj aktivnosti, ne uvede čak sebe ponekad u jedno ružno stanje, baš zbog tog nekog želja da intenzitetski završi nešto dobro, pa onda, eto, 3 dana neće ništa raditi, pa će ponovo to izvesti. Intenzitet fizičke aktivnosti jako brzo menja pH krvi i u velikoj meri može orositi, u žargonski rečeno, krv i činiti je, spustiti se pH u neku kiselu sredinu i praktično telo to... I kako se to onda manifestuje? I to se manifestuje sa čitavim nizom trigera. Vi možete sa sporadičnim vežbanjem da istrigerujete povremeno, dakle, zaokidate razne ružne bolesti u telu. Jer kiselost podražava čitav niz ružnih promjena na mekom tkivu, od kardiovaskularne mreže do samih organa, pa onaj koji ima predispoziciju da zadobije čak i neku bolest može u nju čak i ranije ući. Ovo što ste rekli je prilično alarmantno, ali je jako oprezno u smislu, dakle, pristupa sebi. Kad kažete izgradnja tela,
i umanjenje telesne mase, nekako to govori o tome da je neophodno da se napravi mnogo koraka do određenog cilja, da možda ne mora da se svih tih six pack čitaju, ali da postoji način da zapravo uvedemo telo u to neko stanje koje će nama biti dovoljno lako, dobro i estetski i funkcionalno i da shvatimo da smo na dobrom putu. Uz sve ovo što vi govorite, dakle uz dobru analizu, vrlo je važno da ishrana bude dobra. E sad, da li je vama teško da postavite tu analizu za svakog pojedinačno, za svaki specifičan tip? Naravno da ne. Vrlo važan detalj u tom segmentu jeste da, primjer radi jedna, evo, muška osoba, iako je najveći broj do skora bio žena, pa se to čak uravnotežilo u ovom trenutku, praktično kada nam dođe ovde, dolaze nam često mladi ljudi, muškarci, zbog ginekomasne grudi. I u skladu s time morate izvesti čitav niz pregleda i testiranja da vidite kako i na koji način su mu se pozicionirale masti, a onda iz druge strane odvesti na odgovarajuće dodatne endokrinološke testove u kojima praktično utvrđujemo status testosterona, jer za nas je to vrlo važno, da ako su osiromašeni u odgovarajućoj meri i nije čudo što umeđu vremenu su dobili čitav niz nekih, hajde kažemo, mi to zovemo žargonski ženske grudi, a zapravo jednu ginekomasnu strukturu od koje ne mogu ni po tačkom razno da se otarase. Oni čak vežbaju tu mišićnu grupu, pektoralnu mišićnu grupu, a ništa im se umeđu vremenu ne događa. I vrlo je važan detalj u tom smeru da kada izvedemo detaljnu analizu, praktično vidimo u kojim fragmentima i na kojim nivoima ti ljudi uopšte imaju izgrađene te mišiće, a onda u kojem nivou mišićne aktivacije oni mogu biti za neko vreme, dakle koliko brzo možemo postignuti stepen njihovog tonusa. S druge strane, doći u situaciju da ti ljudi moraju da prestanu vrlo brzo da konzumiraju odgovarajuće tečnosti, da moraju da prestanu da konzumiraju veće količini so, da moraju da dođu u situaciju, vrlo je važno, često ljudi pokrivaju to pa kažu malo jedemo slaniju hranu, a zapravo posle svakog slatkog dolazi slano i obrnuto, pa ta razmena nije tako, ajde kažemo, ništa drugo do začarani ponovno krug. Od malo pre smo pričali o nekim drugim začaranim krugovima, a za nas je važno sledeće, upravo te masnoće trigliceridnog sadržaja koje dolaze iz domena šećera, praktično su te koje su u nekom periodu njihovog puberteta, kad su imali 11, 12, 13, pa do nekih 15 godina i izgradile takvu kategoriju grudi, dok s druge strane, nažalost, deca koja su boravila u bazenima i stvarala dodatnu kategoriju zaštite od, jeli, od hladnog noće, bazena, da. Jeli, su imali združeni mehanizam koji u jednom trenutku se pretvorio u sindrom. Znate, kada nemate dovoljno čvrste oslonce na podlogu i kada niste u situaciji da sve vreme antigravitacijno održite sebe u velikoj čvrstini, menja vam se hemija, pogotovo u fazi razvoja. Ako vam to izuzme jedan bazen i ako vam šećeri kao relativno nekvalitetna i, da kažemo, jeste struktura, vi praktično dolazite u situaciju da uvodite sebe u jedan dishormonalni status, smanjenu produkciju testosterona, dok s druge strane doći u situaciju da to ponekad ljudi nastupe medikamentozno u tom smeru je retkost, jer mi praktično ovde kroz procedure jačanja kompletno ramenog pojasa, stvaranja jako dobro i stabilnog tonusa okolnih struktura za pektoralnu mišićnu grupu, praktično stvaramo uslove da tehnikama umanjenja masti, i to selektivnim tehnikama umanjenja masti, u jednom trenutku stvorimo uslove jedne dosta stabilne strukture pektoralne mišićne grupe i da vi praktično imate, ajde da kažemo, jednu ultrasretnu strukturu mentalnu, dakle prestruktura mentalna se dogodila u velikoj meri i onda vi praktično raspolažete sa jednim 18-godišnjakom koji je u nekih 7-8 meseci rešio svoj problem i sasvim drugačije vidi svetlo dana. Pa to je ono kad kažemo promjena navika menja život i da se stoji čvrsto na svojim nogama, to je prava metafora za ono što vi govorite. Hoću da, kad ste pomenuli 18-godišnjake, koji su to periodi kada ljudi dolaze kod vas
zbog raznoraznih osjećanja nesigurnosti koje često jesu u vezi sa fizičkim zdravljem, jel? Možemo tako kažemo, psihofizičkim zdravljem i sa očekivanjima od sebe i od sredine. I to sigurno mora da postoji neka krivulja koja se da pročitati. Nešto što vlada svugde u Evropi, većim delom u Americi, a onda se naprosto prenelo i na samu Srbiju, a pripada praktično nekim periodima življenja u kojima ljudi imaju različite zadatke, navike i tome slično. Mi smo neke naše segmente nekako povezali na sledeći način. Praktično 17-godišnjaci, 18-godišnjaci imaju, tek su izašli iz puberteta, i došli u situaciju da su ceo pubertetski period provodili u mešanju različitih nutrijenata. Mali broj je takvi koji su praktično u dovoljnoj meri, za razliku od bivših vremena, koristili terene, da li ove u gradu ili negde u zatvorenom prostoru, i praktično nikad se nisu u kontinuitetu energetski rashodovali. Stvorili su jednu telesnu građu koja ni jednog trenutka nije dobro došla i praktično ni jednog trenutka ta njihova mišićna građa i masna građa ne odgovara skeletu, apsolutno. I praktično od toga da dolaze u situaciju da menjaju mehaniku hoda, do toga da imaju jako narušenu geometriju ramenog pojasa i grudnog dela kičmenog stuba, praktično oni u jednom trenutku na sve to reaguju. I moram da kažem, postoji jedna intenzivna frustracija. Mi na tu temu, rekao sam već, slikovito reagujemo da bi mu dali neki vremenski sled šta će se sa njim dogoditi u narednih pola godine i na koji način ćemo mu pristupiti da to sve bude kako treba, a sve to pričamo zbog Pali toga... Pali talar, zapravo. Apsolutno, baš tako. Samo zbog toga što praktično cela ta priča kad se pojave ovde, oni zapravo vide starije od sebe 26, 7, 8 godina, gde se ponekad dogodi neki neuspeli student, gde se ponekad dogodi neki zakasneli student u raznim detaljima nikako da završi taj fakultet, a onda čitam niz nekih drugih detalja od nesretnih ljubavi pa nadalje, praktično dođu u situaciju... To su te godine, da. Dođu u situaciju da čitam niz momenata prilično onako psihogeno se isprodukuje na čoveka i pokaže praktično jednu slabu bateriju, ugašenu osobu, jako malo životne energije. Ali izvinite sad, da. Znači vi im izgradite telo, ubacite im taj šum tih dobrih navika koje polako daju efekta i onda oni polako su u stanju da prevazilaze te svoje životne krize. To je možda jedna od najboljih poruka koja izlazi odavde. Dakle, ne gradimo mi telo za fotografije. Apsolutno. Mi gradimo telo Apsolutno. Da bi život koji živimo bio kvalitetan i da bi energetski postigli sve što se od nas traži. I to je moguće. Naravno, to je premisa funkcionisanja. Ja volim često da kažem sve u intelektualizaciji, ali ono što je vrlo važno, intelektualizacija po osnovu menjanja ljudi, a u tom smislu što baš idemo preko telesnog da bismo došli do onog što mi zapravo životno trebamo da izvedemo da nam ova naša kuća bude vrlo stabilna, praktično je nešto što daje za pravo da svako ima dovoljno energije za naredni dan, a onda za narednu godinu i da praktično na taj način funkcioniše po fazama sistematično. Na tu temu praktično događaju se i osobe koje imaju neki 36-7 godina i one su te koje slično reaguju kroz frustracije, imaju čitav niz nekih, hajde da kažemo, detalja koje one doživljavaju da su, uglavnom one, a i oni, i one dolaze sad, jako je puno nekih, da kažemo, detalja koji su ponekad čak i nepoznati, a u najvećem broju slučajeva događa se da su to već ljudi koji su ili propustili jedan, dva ili tri posla, ili su došli u situaciju da su propustili neki ambijent življenja u braku i došli u jednu drugu metu i odstojanje. Primera radi, nekad ljudi na to reaguju, nekada ne. Neostvarene očekivanja. Jeste baš tako, da. Sve do onog dela koji pripada menopauzama, 44. 5. 6. 7. godina, koje praktično idu u tom smeru i praktično to su ta neke četiri zone ljudi gde je praktično, evo poruka za ljude da naprosto obrate pažnju u tom periodu i da sve daju od sebe psihofizički, da naprosto ne ulaze u krize koje nisu Bogom dane, nego jednostavno su se kroz praksu događaju velikoj količini ljudi i vrlo je važno na njih možemo
mi reagovati ovde vrlo jasno, razložno, dovoljno da ih izvedemo da idu dalje stabilno sa svojim telom i svojim duhom, a i obrnuto da evo, ne dolazeći ovde kod nas, budu u prilici da nekako obrate pažnju na te period. Praksa je neumoljiva, šta da vam kažemo, a genetika? Da li je i genetika neumoljiva? Postoji, evo, dakle, iz sopstvenog iskustva, da ne bude da slušamo druge, ali zaista ima mnogo ljudi koji nekako amnestiraju tu svoju mesnatu građu ili već, kako da kažem, to mnogo hrane koje unose u sebe i načina koji izgledaju genetikom. Kažu, to je, takva je bila moja baka, takav je moj deka. Ima i onih za koje se priroda pobrinula, pa stvarno mogu mnogo manje da ulažu, a opet nekako su estetski prihvatljivi. Šta vi kažete to? Kako mi ovakvi kakvi jesmo danas podržavamo estetiku, odnosno genetiku, i na koji način možemo da se suprotstavimo, odnosno da iz nje izvučemo nešto najbolje? Pa čujte, u velikoj meri potrudili smo se da koliko god je to moguće, fenotip nadvlada genotip, a to je da praktično raznim vežbovnim procedurama i ishrambenim procedurama menjamo telesnu strukturu u velikoj, enormnoj meri. Pa taman tako da, jeli, svi u familiji onog trenutka kad se skupimo ovde po završetku jednog programskog sadržaja od 6-7 meseci, kažu, pa praktično, evo, nadalje naša perjanica, bar u telesnom statusu, pa onda nadalje je osoba koja je, jeli, ovde taj program i prošla. I nosilac genetike. Od svega ostalo samo lice kojim liči na mamu, tatu, baku, deku ili nekog drugog u familiji, a praktično odnosi se na sledeće. Da, postoje zaista sredinski faktor, je jako izražen, dinarski tipovi sa kojima mi, evo sad, zbog okolnosti u kojima živimo i nemamo puno, jeli, kontakata, su neko koji je vrlo često bio i ovde naš klijent, ali mogao bih vam reći da praktično to je to jedna od najzdravijih populacija koja ni u jednom segmentu telesnom, dakle ni po nijednom aspektu tkiva nemaju velike probleme, nemaju nikakve ozbiljne predispozicije. Ali evo, konkretno dole, ni manje ni više isto goštačka populacija u Crnoj Gori, svakih mesec dana praktično dođe jedna do dve osobe iz Crne Gore da bi rešavali status kičmenog stuba. Jer jedan od detalja koji se vezuje za Crnogorce, ja sam na pola Eraković, pola Crnogorac, jeli? Pa se svih svojih, jeli, kostnih okrajaka malo ponekad i bojim. Dobro ste izračunali. A odnosi se na sledeće. Praktično, kosti hoće povremeno sa starošću da jedu zglobove. To se tako žargonski kaže. A to je, jako dominiraju nad hrskavicom. Pa ako se povremeno samo vežba, hrskavica hoće relativno brzo da okludira, da se orosi, da ne bude dovoljno nahranjivana iz dana u dan, ako to, dakle, nije kontinuirano vežbanje, nego čvrstina kosnog tkiva hoće čak vrlo brzo agresivno da pojede hrskavicu i da je deformiše. Svaki koštana vertebra, naš pršljen, je praktično oslonjen od disk. I najmanje kada se dislocira ili blago pomeri, disk sa te strane nema podjednako života kao sa suprotne i praktično dolazi do krivljenja i klasičnih, u najvećem broju slučajeva, funkcionalnih skolioza. Dok s druge strane, gonartroze, odnosno praktično promene koje se događaju na kolenima, hondromalacije, patele, su isto vezane za tu populaciju, naprosto zato što gde god i najmanje kost ima neposredni kontakt, jer crnogorska populacija nema široke zglobove, nego vrlo uske, praktično mi dođemo u situaciju da o takvim ljudima pričamo kao ljudima koji mogu brzo da imaju okludirane završetke koštane i da dobiju vrlo brzo osteofite, oštrice, koje dodatno hoće, mi opet to kažemo trenerski, drobe zglobove, dakle da uništavaju hrskavicu. Vrlo se takvi ljudi nekomforno ponašaju. I oni više nemaju 40-50 godina, nego, nažalost, to se događa jako mladim ljudima iz regije Crne Gore. Dok kad je u pitanju naša ovde sredina, vojvođanski kraj, praktično kaže se da fenotip u jednom trenutku hoće da egzistira u genotipu. I to tako što ako 200 godina ljudi se hrane na jedan način, kao što je to bio slučaj u Vojvodini, praktično vi dođete u situaciju da im u startu formirate dovoljnu količinu i vodenih i masnih ćelija. Što bi se reklo, jedar tip iz Vojvodine, ali nabrekao sa svih strana, došao
došao u situaciju da mu takvi svi u familiji ukućani i praktično dođe u situaciju da se da ni jednog trenutka vidi samo da je životan, agresivan, postojan, dinamičan, ali kako idu godine sve više ima smetnji. One idu u raznim smerovima, od povećanog krvnog pritiska zbog takve građe do čitavog niza nekih ružnih promjena na srcu. I zbog navika. I građe i navika. Apsolutno. Da, neizbežno je da se menjamo. To je neizbežno, to je proces koji prosto dolazi, jel? Starenje ne možemo da zaustavimo. Ali hoću da kažem, to naše menjanje tela je nešto što praktično može da se proračuna, da se na neki način utvrdi kako ćemo se i zbog čega i na koji način menjati. Zbog svega ovoga što ste do sada pričali, to je možda trenutak kada je zapravo pametno odlučiti se za neku vrstu angažovanja u smislu te zdrave budućnosti, da ne bude život sa smetnjama, ako ne mora. Apsolutno. Znate, onog trenutka kada dođete u situaciju da imate snižen krvni pritisak, često nam žene dolaze ovde čak i da nemaju velike deformitete po aspektu količine masnog tkiva. U startu imaju limfoedeme, znate, velika količina otoka u najnižem delu tela, dakle pod kolenicama. I zauzvrat, vrlo jedno ružno opiranje tkiva na malom prostoru. Krv ima svoju težinu, pogotovo venska krv i praktično paralelni putevi u vidu limfnih puteva koji imaju čitav niz svojih jasnih funkcija. U jednom trenutku nisu kadri da funkcionišu kako treba, limfa ima svoj želatinozni sadržaj, u jednom trenutku se sve više nakuplja, ne odrađuje svoju stabilnu funkciju, srce počinje da pati i vi praktično dolazite u jednu drugu metu i ostojanje. Vrlo, vrlo brzo zadobijate probleme na ostalim delovima tkiva. Dakle, na očigled deluje bezazleno što se to gospođi nekoj događa u pola godine u otoci, a ona zapravo u međuvremenu došla u situaciju da je vaskularna cirkulacija u zoni nogu praktično je postala vrlo mala, mi kažemo periferna vaskularna rezistentnost se pojačava, dakle smanjen je protok krvi i vi praktično dolazite u situaciju da po prvi put se i srce buni na takve ambijente smanjenog dotoka i razmene krvi i onda kreću čitav niz promjena. S jedne strane one mogu biti psihogene, s druge strane krajnje fiziološke, pa oni koji odreaguju psihogeno mogu među vremenu čak da zarade, zato što respektuju takvu jednu ružnu promenu. U najvećem broju slučajeva dobiju Hashimoto, dođe u situaciju da se praktično snizi funkcija tiroidne žlezde, za uzvrat da bi sve nekako bilo ispoštovano iz ugla ravnoteže, da bi se serotonin i to zadovoljstvo baš ukinuto takvim jednim činom i takvom jednom promjenom moglo da nadomesti iste koriste u velikoj količini ugljene hidrate. Ugljeni hidrati se vrlo nezgodno, čak i kada se osoba puno ne uvećava, vrlo se nezgodno ponašaju u telu, razgrađuju mišićno tkivo. Mi često volimo da kažemo jedu mišićno tkivo. Svega je manje i praktično u jednom trenutku dolazimo u situaciju drugu. Da vi imate malo mišićno tkiva, imali ste ga dovoljno i niste kadri više da svoj skelet regularno održavate. Pa se događa, evo, banalnosti, one koji imaju nizak, dakle, taj pritisak, imaju hipofunkciju tiroidne žlezde, jako malo čvrstog mišićnog tkiva, puno mekog, čak i nisu puno uvećane, tonus u svim segmentima tela pada. Pa žene zvuči kao urušena ličnost. Evo kako, praktično. Tako što vi dolazite u situaciju da samo što je ponela u 3 mjeseca štikle, je li malo da nadomesti ceo ambijent življenja, ako već je su pola kula palo, jeli, da ne padnu sve. A ono u zoni kosti, budući da je mehano presije na petnu kost daleko veća, formira se petni trn. Ni manje ni više. Kada pogledamo gornje spratove, ako hoćemo da pogledamo kolena, u najvećem broju slučajeva događaju se jako rigidne promjene na čašicama i gubitak hrskavice, što za uzvrat napravi čitav niz nekih otoka u unutarnjim stranama kolena i vi praktično imate ponovno jednu neestetsku strukturu na posledku, a s druge strane jednu strukturu koja sve više boli i boli bez pravila.
sve dok ne dođete u zonu kukova, gde praktično vratovi od butnih kostiju polako se spuštaju i vi praktično imate sve veću elevaciju butnih kostiju u polje. I kaže, žena izgledala fino, sjajno, to se može čak nekad događati i sa muškarcima tog tipa. I u jednom trenutku čak su kukovi neprirodno postali širi od karlice. Sve do jednog trenutka dok ne vidite žene koje imaju oteknutu krsnu kost, gde baš zbog toga što nije bilo puno paravertebralne muskulature, muskulature sa zadnje strane, dakle muskulature leđa, niti čvrstine stomaka, baš zbog tih mekih struktura koje se Hashimotom dodatno naglašavaju, vi praktično dolazite u situaciju da svaki od diskusa između pršlje nova počinje da se tanji, da gubi svoj sediment, da gubi svoju tečnost, ne ponaša se kao lep amortizer i pojavljuju se šmorlove hernije. Dakle, ne samo diskus hernije i dislokacije između pršlje nova, koje s jedne strane idu na motorni živac direktno, s druge strane česte na kičmenu moždinu. Poznatije nego te. Jeste, tako je. Pa onda kada zadobijete šmorlove hernije, imate neku mini promenicu, a mi ćemo to i pokazati slikovito. Praktično, ljudi odlaze kod hiropraktičara da bi rešili taj problem, a zna se da se hiropraksa sa šmorlovim hernijama vrlo retko radi, jer se može još više naglasiti problem. Vi praktično dolazite u situaciju da ovakve promene, koje su sasvim iz drugog domena došle, a to je nisko krvnog pritiska, došli ste u situaciju da imate velike promene na koštano-zglobnom aparatu nesluđenih razmera, koje su krajnje lančane prirode. Kad jedni drugima želimo zdravlje, sada shvatate o čemu govorimo. Dakle, najjednostavnije je kada sve ide kako treba, kada možemo od starta. Ako smo napravili mnogo grešaka, recimo, ovo je jedna od grešaka. Ja sedim prekrštenih nogu sve vreme. Niste mi ništa rekli, televizijski format, ali znam da to nije dobro. Sedeću za ovih poslednjih nekoliko pitanja ovako. Moram da kažem da sad dok vas slušam kako predviđate, dakle dobro je to da postoji način da to predvidimo. Kako ćemo mi shvatiti to što stručnjaci mogu i da li ćemo krenuti ka tome, to je opet na svakom pojedincu da razmisli, da razvija svest o tome i da sluša za početak. Ali me interesuje kad su vrhunski sportisti u pitanju, dakle oni koji imaju taj spartanski režim, zaista tokom većeg dela života, ili makar dela života dok to sve ne prestane, to sportsko srce, šta se sa njihovim organizmom dešava? Da li i tu može da se pročita i da se preračuna šta će se dalje događati i kakve će probleme taj neko upasti, pa makar se oni odnosili na psihički deo ličnosti? Svakako, čujte, jedna od osnovnih podataka koji u najvećem broju slučajeva dolazi iz Amerike, a odnosi se na NBA igrače i to bivše NBA igrače, većina igrača koji su imali enormne potrošnje, visok stepen eksplozivnosti, praktično s jedne strane im ulagali veliku mišićnu snagu, a s druge strane veliki mišićni rad. Praktično su u jednom trenutku, ako su prestajali u potpunosti sa fizičkim aktivnostima, tkiva su im vrlo brzo gubila na kvalitetu, a ono što je vrlo važno da se kaže, svako sportsko srce pravilno prošireno samo u cilju da bude u dovoljno velikoj meri ekonomičnost u radu srca, a to je da imamo mnogo više sposobnosti da ispumpamo krvi ako nam se srce uveća do nekih 40% kada je u pitanju leva komora srca. Vi praktično dolazite u jednu drugu važnu situaciju, to je sledeće. Ne smete doći u situaciju da napravite veliki raskorak između veličine šupljina u srcu, koje upravo istiskuju krv, u odnosu na debljinu samoga srčanog miokarda, koje nijednog trenutka ne sme biti relativno malo zadebljen. Dakle, mora zadebljavanje srčanog mišića biti u skladu sa uvećanjem srčanih šupljina. Nažalost, tamo gde to nije kvalitetno ispoštovano, gde nije praćeno u završnici karijere šta će se, kako je to sportista uvećao, da li je to baš skladno ili ne, nažalost, oni koji imaju jako uvećanu šupljinu srčanu, a ne i srčani zid, praktično dolaze u situaciju, ako se ne bave dovoljno fizičkim aktivnostima ili čak ne nadomeste kvalitetno srce, jer, eto, tokom sportske prakse to nisu uspeli, je vrlo važno sledeće, da će oni koji ne bave se aktivnosti doći u situaciju da čak odreaguju fatalno,
jer Gej Lisakov i Boyle Marietov zakon mnogo moćno vladaju i srčanim mišićem, pa na tu temu došlo bi do enormnih promjena, dok s druge strane česta neaktivnost sportista koji su jako dugo vremena imali veliku perfuziju i prokrvljenost ekstremiteta, kada prestanu sa tom aktivnostišću, čak banalnom da se podižu na prste, da rastrčavaju promenljivom brzinom, da ishodavaju sa vrlo sinhronizovanom respiracijom i disanjem, praktično sebe dovode u situaciju da im pola tih sudova prestaje da funkcioniše, ulaze u razne autonomne, takozvane vazokonstrikcije i suženja i nisu više kadri da iste u dovoljnoj meri regenerišu. Nešto drugo im se često događa u poslednje vreme. U toj nekoj drugoj iteraciji u nizu, baš onda kada koincidira sa njihovim završetkom sportske prakse, mogu sebe čak nekad, baš zbog velike neaktivnosti, uvesti u klasičnu osteopeniju ili smanjenu gustinu kosnog tkiva, dok s druge strane ista, ako ne bude po nekom aspektu tretirana dobro vežbovno, u najvećem broju slučajeva vežbovno, a onda jednim delom ishrambeno, uvešće ih i uvodi ih vrlo često u osteoporozu. Osteoporoza za takve gorostase, ako pričamo o onim najprofesionalnijim, svašta nešto novo znači, jer takvi su se u suštini u velikoj meri iskabali, pa su im svi delovi kondila, na primjer na butnoj kosti ili bilo gde završeci, oni su izrazito masivni. Onog trenutka kad i naglašeni, kada krenu da propadaju, taj deo propadanja je izrazito frustrirajući. Rapidniji nego kod običnih apsolutno, ljudi koji nisu bili profesionalci. Apsolutno, i s druge strane dolaze u situaciju da vrlo teško podnose kategorije, da kažemo, s jedne strane bolova, a s druge strane raznih drugih tegoba koje se odnose na težinu samoga zgloba. I naravno ono što je za nas jako važno, ovoliko vremena posveti smo kostnom aparatu, a on tretirali smo ga, pričali smo ranije, jeli kao krute poluge, a on je zapravo osnovni izvor života, ako ni zbog čega, ono zbog jedne vrlo jasne formule u stvaranju dovoljne kolekcije krvnih ćelija, a praktično to sve govorimo zbog toga što nega kosnog tkiva i dodatno, s druge strane, pravi jednu veliku lančanu reakciju na postojanost i kvalitet krvi, čak i onda kada se ne vežba previše. Mislim da smo u ovoj emisiji kroz neku vrstu, možda smo najmanje o tome pričali, ali moram da kažem, kod vas fizika i proračuni stvarno idu kroz mentalno i kroz fizičko i jako lepo prave tu strukturu koja motiviše čoveka. Hvala vam što ste ovu 2016. godinu posvetili za nešto što je u televizijskim žanrovima praktično revolucionarna stvar. Iako se govori da su reality uzeli program, primat i program, čini mi se da zapravo ovo što vi radite jeste nešto što je budućnost ako želimo zdravu naciju, ako želimo zdravu populaciju i ako želimo funkcionalnost u svim životnim segmentima, ovo mora da se sluša. Kad se razume, onda prelazimo na sledeći korak, a to je akcija. Svakako, zahvaljujem se vama i vašoj televiziji na ovako izuzetnoj saradnji i u tom smislu jedna poruka posle svih poruka koje su bile do sada aktuelne u neke praktične svrhe, a odnosi se na sledeće. Praktično svi segmenti obrazovanja idu u tom smeru da obezbede da se svako bavi svojim poslom. I na tu temu preuzet taj neki naš duh koji podrazumeva da je u zadnjih 100 godina ipak postojana ta neki mehanizam da se u našoj oblasti tretiranja čovekovog tela, ljudi često obrenu bez i dana škole, a onda dođu u situaciju da to produbljuju. Zato se i smo i pričali o svim ovim nekim, da kažemo, neadekvatnim promenama telesnim. Važno je nešto drugo. Da ljudi ne budu slepi pobornici raznih metoda vežbanja i tome slično, ali da se rukovode prema osvedočenim segmentima, ne samo ličnosti, nego
pokreta u radu, rezultata u radu nad ljudima i koji je dovoljno masovan. U tom smislu neka se rukovode, a onda neka dođu u situaciju da razmisle da li trebaju da se vrlo jasno, kvalitetno, dijagnostički podvrgnu procedurama testiranja svojih sposobnosti, a da onda u skladu sa time vrlo jasno odluče kojim će putem. Mi ćemo im uvek dati adekvatan savet ili ih uputiti šta je neophodno da učine, ali je vrlo važno da sve to što rade, rade na nivou neke dovoljne informisanosti o svome telu i onda neće praktično dolaziti u situaciju da svoj život tretiraju često kroz neke patnje fizičke, nego kroz jednu slobodnu ličnost bez velikih smetnji. Profesore, mi smo napolju u prvom delu razgovora testirali temperaturu. Ja moram da vam priznam da sam ja ovde došla da testiram sebe. Hvala na razgovoru, da pređemo u akciju. Hvala mnogo. Hvala vam.